Da li ste znali da magnezijuma nema ni u jednoj namirnici koju unosite putem hrane? Jako je bitan mineral za funkcionisanje mišića u vašem telu. Sprečava glavobolje, ubrzava peristaltiku creva. Zato, jedna kesica dnevno magnezijuma može da nadoknadi sve ono što vam nedostaje. MagneVital je jedan nov, direkt oblik magnezijuma 400, koji pored magnezijuma u jačini od 400 mg kombinacije B vitamina sadrži cink. U ovo ludo vreme virusa, cink je jako bitan za imunitet. Zato dođite u najbližu apoteku Nana i po super ceni od 444 dinara nabavite nešto što će sigurno da vam pomogne. MagneVital, dobrodošli.